ne možemo ovako, znaš, ono... Pa evo vidite sami, katastrofa, znači, jako teško, znači, ne radi se, ja sam imala poslovni prostor i frizera i sve mi je to, znači, stradalo poplavi, tako da ne radim sad i ne znam šta, kako dalje, kako ćemo. Pustimo nas, idemo. Pa evo, to sam što moram izaći, znači stalno sam u kući, da ne bi, ali kad moram izaći, moram, ne mogu ovaj. Deset dana, 15, stanje je dalje alarmantno. Što se tiče prljavštine, dima, otpada i svega ostalo, tako da ljudi redovno rade svako jutro, nema vremena, nema dana, nema sati, znači nama vrijeme ne postoji. Mi ne znamo ni koji je dan danas, ni mislim, znamo godina, ali vrijeme nas uopšte ne sve stalo i ponašamo se po tom nekom usklađenom vremenu. Ustanemo ujutro, radimo, čistimo, peremo. Građan grada Maglaje se ostali i dalje rade pomalo šta ko može i tako. Ljudi su već na izmaku snage. Jednostavno želim da negdje djecu sklonim. Cijelo ovdje je toliko zagađeno da ljudi jednostavno kad ujutru izađu, jednostavno ne može se disati.